svetiljke smo pronalazili diljem Srbije. Mi mislimo da idemo ka nekom Eldoradu, a u stvari ne shvatamo da ćemo mi ostati bez igde ičega. Da li se onda staro znanje namerno ostavilo zubu vremenu? Zašto? Potpisujem životom, apsolutno. Na izvoru vode, na mestu gde se u novijoj istoriji ukrštaju dve dinastije, Obrenovića i Karađorđevića, tamo gde su lek tražili i pronalazili ljudi od vajkada, ostalo je sećanje. To je ona jevrejska priča, da verujemo u tome kako ćemo jednog dana stići u svoj Jerusalim.